Miljana Kulić je prišla Asminu Đurđiću u kuhinji Pinkovog studija, a kamere su je snimile kako mu šapuće da je saznala da je njenoj majci Mariji loše. Prema njenim riječima, Marija je loše jer je ubeđena da su Asmin i njena ćerka bili prisni. Ptičice su mi javile, moja majka je u haosu i u nervnom rastrojstvu. Ima pritisak visok u bolnici, mnogo je loše, ide na preglede i to zbog mene, jer misli da smo ti i ja imali odnos. Bože, gospode, kakav crni odnos, rekla je Miljana. Zbog čega to priča, pitao je oprezno Asmin. Zbog lipova, mi se nismo ni poljubili, ja sam te u izolaciji zagrlila kao medu i nešto tu, ti si se onda okrenuo i zaspao, razumiješ, objašnjavala je Miljana. To te je neko slagao, rekao je Asmin. Ne, kunem ti se, ja se kunem u Željka da nije bilo ničega između tebe i mene, rekla je uplašeno Miksi.